koristim Color Cleanse sa kojim rešavam svoje probleme zatvorom. Jednostavno se koristi. Pre obroka pola sata uzimam jednu kavenu kašiku, kašiku sa malo vode, izmiša se, to se popije i nadoknadi se sa malo više tečnosti koji jako dobro reaguje i ispražnjava creva, topi masnoću i uspela sam skiniti par kilograma za kratko vreme i jako se dobro osjećam, puno mi je lakše za hodanje, za rad, za posao, za sve ostalo. Ovako jedna kašika ovog sredstva, izmeša se i dobija se pahuljice koje treba da se popiju odjednoma. I sada posle ovoga može još 2 deci vode, najmanje 2-3 deci da se vode popije. Sa tim se rešavaju problemi za crijeva.